Gledajte vesti. U Briselu je završen sastanak predsjednika vlade Srbije Ivice Dačića i kosovskog premijera Hašima Tačija uz posredovanje visoke predstavnice Evropske unije Catherine Ashton. U Briselu Marina Maksimović. Marina, kosovski premijer je već dao izjavu. Šta je rekao? Da li je postignut dogovor? Upravo tako, Aleksandra, kosovski premijer je pre nešto više od 5 minuta možda izašao iz zgrade koju vidimo ovde iza nas, dakle diplomatska služba Evropske unije u pitanju. On je izašao i rekao da je postignut napredak u ovoj 14. rundi, ali da konačnih dogovora i dalje nema. Možemo da podsjetimo da je danas glavne teme na dnevnom redu su bile izbori, održavanje izbora u opštinama na severu Kosova, telekomunikacije, električna energija i energetika. Ono što smo čuli iz izvora bliskih Briselu jeste da su oni očekivali da danas dođe do dogovora po pitanju telekomunikacije i električne energije i kosovski premijer Hašim Tači je dolazeći na ovaj sastanak takođe istakao da očekuje politički dogovor, međutim, kao što sam već rekla, pre jedno 5 minuta kada je izašao, rekao je da su postignuti koraci, da se novi koraci očekuju u narednim danima, ali da dogovora još ni po jednom od ovih pitanja nema. Juče je predstavljen nacrt okvira za pregovore sa Srbijom. Da li si uspela da saznaš šta je u tom dokumentu? Taj nacrt će biti još usaglašavan naravno od septembra i čeka se da bude usvojen od strane svih 28 država članica. Ono što mi za sada znamo jeste da taj nacrt ima 15 stranica, da se sastoji od 35 poglavlja, da su 3 posebno važne za Srbiju, to su poglavlja 23, 24 i 35. Znači 23 i 24 koje se odnose na vladavinu prava, na borbu protiv kriminala i korupcije i pravosuđe, dok je u poglavlju 35 tu su skoncentrisana sva pitanja koja se odnose na normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine. Ono što je takođe interesantno što smo uspeli da saznamo jeste stav Evropske komisije da bi pregovori sa Srbijom mogli da budu blokirani ukoliko zatraže više članica Evropske unije tako nešto, u slučaju da se pokaže da Srbija opstruira pregovore, odnosno da u ova 3 poglavlja, dakle 23 i 24, a posebno u poglavlju 35, dakle u odnosima sa Kosovom, ukoliko ne čini dovoljno napora da se reše otvorena pitanja. Marina Maksimović uživo iz Brisela.